red. I can't have you in daylight. I need your spiritual voodoo. You're my cynical guru. Mind is exceptional. You keep it so flexible. Poštovani gledalci, ovo je još jedno izdanje emisije Nivo 23, uživo iz televizije Studio B. I čast i zadovoljstvo mi je da pozdravim naše gosta na početku, to je Enes Halilović, pisac. Enes, hvala što si još jedno u emisiji Nivo 23. Dobar dan, hvala što ste me pozvali još jedno. Enes ima novi roman, Ako dugo gledaš u ponor, to je naslov romana u istorijskoj biblioteci Albatros. I o ovome ćemo uglavnom pričati ili o drugim stvarima koje radi naš gost. Enese, kad je i kako nastala ova knjiga? Eto, da počnemo od jednog tako jednostavnog pitanja. Pa, meni se čini da sam februara 2012. godine napisao većinu ili skicirao, da tako kažem, većinu tih kratkih poglavlja o filozofu koga ja nazivam profesor Sipac. I tada je nastao taj sloj. A kasnije sam možda juna 2013. godine napravio jednu skicu za atmosferu početnu o junakinji mojoj Neiri Bugarin. I to je čekalo. Te dve celine su čekale da se pretope, što bi se reklo. I onda sam uglavnom veći deo knjige završio aprila 2014. godine i kasnije sam možda jula 2014. do septembra završio kompletno roman, stopio te dve celine u jednu, kako sam to posle zamislio. I kasnije je bio samo finiš, 10 ili 11 puta sam radio sa jednom sa lektorom, a posle sam detalje na knjizi i maja 2000, koja je to bila godina prošla, 16. je li tako? Maja 2016. je predao u štampu, mislim 6. maja se pozdravio sa tim rukopisom i poslao ga niz vreme da teče. Poslao ga, pustio ga niz vreme. I sad je to kao neki čamac koji ide niz vodu i gde će da ode, dokle će da ode, ne znam. Ali nadam se kakve god bure da budu, da će moći da plovi bezbedno. I ja se nadam, odjek što se tiče ove knjige, ja mislim, je veoma pozitivan i širok. Hteo sam da pitam još nešto o podnaslovu, zanimljivom, Dijalog o praznini. Pa, ta moja knjiga je u suštini jedan, da ne kažem antički, ali dijalog. Pošto su ti filozofi vrlo često davali dijaloge, pisali dijaloge i to je jedan razgovor. Zapravo to je jedan razgovor gde junakinja priča o svom životu iz pozicije jedne, da kažem, polupismene osobe. I profesor Sipac priča o sebi. On je jedan čovjek koji zna filozofiju, ali koji se šali. Ona ne zna filozofiju, ali se ne šali. I onda se to dvoje stapaju, se ta dva toka. Na kraju, dijalog jeste jer oni na neki način razgovaraju s tim što je njegova priča kraća. On zapravo, te njegove priče su kao zamajac za njeno otvaranje, za njenu istinu. Kao nekakva Sokratova ta majutička metoda gde on treba da porodi, nekim svojim humorom treba sada da porodi istinu koju ona treba da kaže o sebi. A ona je i željna da kaže istinu. Ljudi valjda koji nose dugo neku muku, uvijek je to tako u životu. Kada kažu, ispričaju sve do kraja. Poznato je da i oni kriminalci koji kriju, na primjer, ubistva 10, 20, 30 godina,
da zapravo oni to kada kažu, onda ispričaju sve do detalja. Da čovjek koji ima muku, on kada hoće da kaže, on neće ništa da sakrije, da bi se ispraznio, da bi rekao, da bi... Otprilike i ta, na primjer, možda i homeopatska medicina zasnovana na tome da čovjek kaže istinu o sebi, da je nađe, vrlo često je ne zna da je nađe, pa da je kaže. Poznato je, na primjer, kada kriminalci, ovi svedoci, saradnici, kad su ih saslušavali, po dva dana nisu mogli da ih zaustave. Jer on kada krene da govori, on je željen da kaže. Taj postupak je, dakle, bio da filozof otvori jednu običnu devojku koju svi mi srećemo tu negde u komšiluku, na izgled običnu, i da ona kaže tu svoju neobičnu sudbinu. Da. A šta možeš još da nam kažeš o naslovu Ako dugo gledaš u ponor? To je deo misli, jel? Friedricha Nietzschea. Naravno, i ponor gleda u tebe, to je deo. Zapravo, mene je na to podstakao onaj početak Nietzscheove misli koji kaže: ko se bori s čudovištima mora paziti da pritom i sam ne postane čudovište. I onda je ovo nastavak prirodni, ako dugo gledaš u ponor i ponor gleda u tebe. Ta misao je inače dosta poznata, da ne kažem sada da je oveštala, da je potrošena, ali je na nagovor profesora Jerkova, mi smo je skratili, pošto on bio recenzent knjige, pa smo stavili samo Ako dugo gledaš u ponor. I tako nam se učinilo da naslov nije ni dugačak, ali da je dovoljno provokativan, da tako kažem, a bio mu je potreban i ovaj podnaslov Dijalog. Zapravo, i ona je pogledala u sebe, ta cura, ta Neira, ta njena priča o porodici, odrastanje, muke, nevolje, kriminal, tranzicija, sadašnjost ova. Sve je to tražilo da se kaže istina o nečemu. I čini mi se, ne bi sada da preteravam, ali da to sve tu što piše, da sam ja to sve negde video. Znači, tu nema mnogo izmišljenih stvari, da tako kažem. Čak mogao bih, kad bih s nekim dijaloge analizirao, mogao bih da kažem gde sam ih čuo i od kojih ljudi. Ne možda sve, ali te mnoge teške rečenice koje se mogu unutra pročitati, te takozvane ožiljak rečenice. Mogao bih da kažem gde sam ih, u kom gradu, u kom mestu, od kog čoveka, gde sam ih čuo. Hoću reći jedno nekakvo... Bolje da mi znaju kao narkomana nego kao siromaha. Da, i to je... Ožiljak rečenice. Da, i to je sve deo jednog mog, da kažem, iskustva. Naravno, nisam bio narkoman, Bogu hvala, ali sve sam to gledao, viđao. Ima takvih rečenica. Ima takvih rečenica koje sam ja zapravo samo zapamtio. Čak mnoge od njih nisam skicirao. Ja dosta skiciram, dosta beležim, nisam skicirao. Jer to su takve te rečenice ožilja koje u životu mi negde čujemo i nije potrebno da se zabeleže, jer one su kao nekakve stanice naše pažnje, odakle mi skačemo i idemo na druga iskustva. Videla sam to i osjetila sam to i tvrdim, na samom dnu postoji olakšanje. Da, to je kad se kaže istina. Podvlačio te rečenice pa razmišljao o njima. A još nešto sam mislio o tom naslovu, jer ja sam razmišljao o njemu, on je čuveni kao ona Platonova misao, da oni koji se bave filozofijom i pesništvom polako i sami postaju pesnici, govoreći o ljudima koji treba da vode državu, da to budu političari, su oni najmoralniji. A ovo, ako dugo gledaš u ponor, je li to upozorenje, kako da kažemo, ovde se iz generacije u generaciju prenosi jedna nesreća, beda, pa da kažemo neka kletva, pragreh, možemo reći pragreh, neči da zapravo je... Treba čovjek da zažmuri, da ne gleda više u to, da mu bude lakše. Ne, ja hoću reći, ako dugo gledaš u ponor, da ako gledamo mi tu istinu, ako gledamo mi ovo sve što se dešava, da će i to pogledati u nas, da i u nama ima deo te, i u nama postoji deo te istine. I rekao bih da i mi uvijek nosimo nešto slično. Uvijek mi vidimo u okruženju, vidimo i deo sebe. Šta hoću reći? Ta priča, ta tragika čitave te porodice, ja sam jedan segment te priče o crnoj magiji, o trudnoj ženi koja rađa bolesno dete sa autoimunom bolešću, zglobova i šta znam ja,
Ja sam to zapravo čuo kada sam možda tek kretao u školu. Od jedne moje stare tetke. Da ne kažem stare, nego najstarije moje tetke Džemila, koja se zvala, koja je pričala za jedan događaj. I mnoge inače priče koje mi ona pričala koristio sam u nekim svojim prozama, u knjigama Potomci odbijenih prosaca i Kapilarne pojave, naravno uz neke modifikacije, šta znam ja. Tako da se ta priča uklapala. Ona kao takva junakinja ne postoji. Ali zbir tih istina i razno raznih događaja od prije Drugog svjetskog rata, za vrijeme, posle, do danas, to sve postoji. Može se reći da je to sve tačno. Jedini možda ukras tu koji je, zapravo gde sam ja malo pocrtao jednu vezu sa Edipom napravio, to je što nisam želeo da tu autoimunu bolest smestim u jedan drugi dio tela gde je ona zaista se i desila, nego sam je stavio uz globove kao tu misao Sofokleovu da ne možemo pobeći od svoje sudbine, da su nam teške noge i da nema bežanja. To je ovako malo, da kažem, dodir, kao da sam dodir antike. Da. To je više kao sam, to je sam stavio kao ukras. A sve ovo što se drugo, što piše, uglavnom se i desilo se te strašne stvari. Pravo da vam kažem, nikada u životu, ja sam, to mi je već 11. knjiga, 10 je umetničkih, jedna je ta knjiga Istraživanje narodnih zagonetki, nikad nisam doživeo bolje reakcije na knjigu. Ne samo od kritike, nego i od čitalaca. Ali ne samo sad od, da kažem, pismenih čitalaca, književnika, kritičara, onih koji žive sa književnošću, novinara koji prate književnost, tako dalje, nego od, da, uslovno rečeno, običnih čitalaca. Koji su to obično čitali? Oni koji čitaju knjige. Dobio sam veliki broj pisama, e-mailova, poziva, SMS poruka da su ljudi doživeli tu knjigu. Znači, nisu ostali hladni pored nje. Ne kažem ovo iz nekakve hvalisavosti, nego sam svedok reakcije koja postoji na tu. Naročito mi interesovala reakcija žena u publici. Da li oni osuđuju tu ženu, kako oni vide taj život, koliko oni, da li oni će imati... Njena majka ima vrlo isto zanimljivo. Da li će oni imati nekakvo razumevanje sada za... Zapravo, pokušao sam da kažem da svakoga čoveka, bez obzira u kojoj situaciji ga vidimo, da treba razmisliti šta ga je tu dovelo. Da li je on mogao da se brani, kako je bio taj tok sudbine koji ga je tu, kakva je to sreća ili nesreća, šta je tu, koliko je njegova borba, koliko je, ne sad koliko je njegova borba, nego koliko on mogao da se odbrani. Sada treba se makar zapitati, ali ja o tome ne bih raspravljao. Mi smo skloni, ljudi danas, ljudi današnjice naročito, skloni smo da osuđujemo sve i svakoga. I da vrlo, da jednom riječju ili jednom rečenskom škartiramo za neko, kažemo da je šljam, da je otpad, da je to nekakav mizerija neka društvena ili šta znam ja i tako dalje. Međutim, mislim da svaki čovjek ima, ne samo da je on sam za sebe priča ili roman ili film, nego ima nekakva čitava predistorija koja ga je dovela na to mesto gdje je on došao. I kada sam to, kada sam u tu priču ubacio i ono što sam sve viđao, pošto sam se ja bavio dugo i novinarstvom, pa sam tu u novinarstvu, ljudi mnogo mogu da upoznaju ljude. Ne znam, možda i u drugim poslovima, ali novinarstvo je isto idealno da upoznate ljude, da tako kažem. Kada sam sve to izbacio iz sebe na neki način, kao nekakav gnoj koji izađe iz rane, ta je knjiga tako izašla, moram da priznam da mi je malo i laknulo što sam rekao to što sam imao da kažem i vrlo često se ja vraćam prethodnim knjigama pa planiram, znači da sad pravim, da vidim da li za drugo izdanje treba neka popravka, da li treba nešto retuširati, neki detalj doterati i tako dalje. Odnosno, gledam ih povremeno po nešto, se vratim nekom detalju, da li je moglo nešto bolje i to. Ali kod te knjige čini mi se da je odlomljena kao u jednom komadu, iako je ona iz dva toka, da tako kažem. Toliko sam siguran u njen sklop, u njenu formu, da ne želim nikad više ni da je otvorim, da vidim šta unutra piše.
Nisam u mom životu nešto bio siguran kao u tu knjigu. Šta hoću reći? Ne da hvališem to svoje delo, nego u što sam siguran? Siguran sam da nisam mogao da dam više. To je to. Mislim, znači, da za svaki posao u životu, ono što čovjek radi, može biti spokojan samo onda kada da sve od sebe. E, mislim, konkretno što se tiče te priče, ja sam pedantan kao pisac, stalno nešto doteravam, čačkam i tako dalje, ali što se tiče toga, ne znam da li sam mogao da dam jednu kap više. Da, ima nešto jako zanimljivo u pisanju tvom, u ovoj knjizi. Hteo sam da kažem, imam utisak da mi živimo u dobu kada je teško pričati nevesele priče. Ljudi kažu, nemoj da mi puštaš film ako je tužan, ili u restoranu vole da pričaju međusobno zanimljive stvari. Ovoliko tuge u jednoj knjizi ima možda kod Dragoslava Mihajlovića, mislim da on je majstor onih... Mislite na Petriju? Tužni i Petrija, ali i u nekoliko pripovedaka koje su njegove zbirkama. Ne, iz ovih kasnijih, čini mi se ima toliko tih tužnih stvari, ali ova tvoja knjiga se vrlo lako čita i uživa se u njenom čitanju, a neobično je po tome što junakinja iz jedne nezgode upada u drugu veću i tako dalje. Ali teško bilo pisati ovakvu knjigu? Ili si ti reći da prekineš, da gledaš u ponor? Čini, svakom će biti lako ono zašto je nadaren. Ne mogu da kažem da je meni to bilo teško da pišem. Ali zahtevalo je neku koncentraciju. Zapravo zahtevalo je drugo posmatranje. I mislim da čovek, muškarac kada govori, mislim da je taj nekakav period zrelosti tu negde oko 40. godine. I ja sam i u tom, bliživši se toj 40. godini, ja sam to spakovao, da tako kažem. Tu je mnogo onoga što sam video, čemu sam bio svedok i mislim da sam imao šta da kažem. Ja sam imao jedan dosta, kako da kažem, bogat život. Dosta sam putovao, dosta sam sa ljudima razgovarao, video dosta ljudi, ljudskih sudbina. Naročito kroz novinarstvo vi vidite ljude, nesreću, siromaštvo, bolesne ljude, invalide, ljude koji nisu došli do nikakve pravde, da li na sudu, da li u policiji, da li kod nekakvog sistema, nego su potpuno prepušteni sami sebi, sirotinja. To je na neki način isto jedna knjiga o sirotinji. Ljudi koji nemaju, koji ni ne traže zaštitu, jer su sigurni da je neće naći. Ljudi koji su, kako da kažem, rođeni kao ništa, koji žive kao ništa i koji su sigurni da će da umru kao ništa. Potpuno koji su se predali, koji nemaju borbu, koji su potpuno prepušteni zakonu jačeg. To su ti ljudi koje sam ja sretao. Naprimjer, kod mene su vrlo često dolazili ti ljudi, ono me kaže, znaš, ajde napiši nešto u novine. Mafija mi uradila to, ovaj mi uradio to, sudija me zeznuo, policajac me zeznuo, inspektor. Potpuno onamo gde su oni ljudi koji su potpuno, kako da kažem, bez ikakvog uticaja, kao nekakve čestice koje se kreću tako gde ih udari neka veća čestica društvena. To je istovremeno knjiga o njima. O jednoj sirotinji prema kojoj se niko ne upravlja, koju svi sklanjaju, koja je u školi sklonjena, najslabije obučena, koja nema za užinu, koja je na poslu, prva ostane bez posla kad se zatvara nekakva fabrika, firma, koja radi tamo kod nekog privatnika gde, nisu svi privatnici loši tamo posla, ali gde je potlačena, gde se njen interes nikada ne prevarena, nasamarena, navučena ili tako dalje. Znači, ljudi koji su na margini, koji posmatraju i možda i bolje poznaju svijet u kome žive nego neki koji su u nekom prividnom luksuzu ili blagostanju. To je knjiga o njima, to je jedno svedočanstvo. Siguran sam da ako se bude pisala nekakve pisaće ljudi te istorije, mada istorije su uglavnom lažne, što kaže Sioran, istorija se pravi kao deca iza zatvorenih vrata. Ali mislim da će u toj knjizi da se nađe delić istorije. Jer vrlo često kod... Kako se živelo, šta se živelo, kako je bila, gde je bila pravda, gde je bila istina. Zašto to hoću reći? Zato što su, kao što su rimski pisci, pouzdaniji svedoci istorije nego istoričari. Iz Rimske imperije, naročito možda iz kasnijeg dela, iz kasnijeg njenog perioda. Tako ćemo, znači, u mnogim romanima
savremenog doba naći istoriju ovoga što se sada desilo. Možda što umetniku pre možemo verovati nego istoričaru. Ako se sećate one Markesove priče Sahrana velike mame, on sa tim motivom i piše, kaže, žurim da ispričam ovu priču pre nego što dođu istoričari. Jer on zna da će tu biti neka laž, nešto će biti sakriveno, nešto će biti prećutano. A eto, nadam se da će delić ovoga vremena koje smo mi živeli naći neko sutra za 50-100 godina kada bude čitao tu knjigu. Svakako, da. I razume sasvim ovu knjigu i ovo dešavanje, jer mu se slično odigravalo oko glave i života i nekog koja je živo u Velegradu. Ali tu ima i poseban deo tog pritiska male sredine, gde su ljudi radoznali, a nema brane da im se kaže da je nepristojno biti toliko radoznao. Pa zapravo svugde su ljudi radoznali, samo je to možda se u većoj sredini više krije i šta znam ja, a mala sredina je za pisca možda pogodnija u tome što poznaje više ljudi i sa više ljudi dođe u kontakt. Pisac zapravo samo pravi intervju sa narodom, razgovarajući sa ljudima. Ja sam davno se držao nekog pravila, neki od književnika starih je rekao da je svakog dana nešto zabeležio, u smislu neki podsjetnik, makar ako nije ništa pisao, da je nešto čitao svakog dana, ne mora to biti umetnička literatura, mogu biti razno razna dokumenta, istorijska štiva, čuda, šta znam ja, i da je svakog dana sa nekim razgovarao. Jer ja sada uviđam da ova lektira, razgovor sa običnim ljudima, je za mene važna skoro kao i ovo sve što sam čitao. Jer taj obični čovek, naročito ako je na nekoj muci, on priča vrlo efikasnim govorom, ekonomičnim govorom. Ono što krije, krije na originalan način, ono što plasira, plasira na originalan način. Ne bih podcenjivao govor običnog čoveka. Naročito je bitan ne samo za dijalog, nego ja kao pisac vrlo često učim od, ne od svih, ne znam svi ljudi da pričaju baš isto, ali vrlo često učim neke forme, čak i za poeziju, u govoru nekih običnih ljudi koji znaju nešto da kažu, koji... Sada veština je pisca da brzo ispita čoveka, da brzo isisa iz njega ono najbolje što ima, onaj srž, da izvadi i da ide dalje. Jer obično, ako znamo da mu postavimo pitanje, ako znamo da razgovaramo sa čovekom, od njega ćemo uzeti ono najvrednije što je u njemu. Ranije nisam ljude tako cenio, cenio sam knjige. A sad više cenim ljude jer zapravo ono što u njima ostaje kao sećanje, to je čista literatura. Ako vam neko priča događaj kako mu je neko, ne znam, ubio tetku pre 40 godina, priča sad nešto banalno. Ono što ostaju, one čiste rečenice, to je ona osnovna priča. Sve ono što je bilo suvišno, njega nema u sećanju. Tako da sam shvatio da je sećanje na neki način čista literatura. To je zapravo prepričani događaj koji mi možemo da uzmemo kao jednu pričicu ili kao segment neke priče. To iskustvo koristio sam u toj knjizi, kada sam postao svestan vrednosti govora običnog čoveka. Divan. Koji ne gubi mnogo vrijeme, ekonomičan je. Ljudi sad više vole da roman ima 200 strana nego 800. Ne kažem da je to prednost ili mana ni jednoga ni drugoga, ali možda i ova trka za vremenom sada traži te romane koji neće biti na 800 strana nego na 200. Ne znam. Htio sam da te pitam, i svaka druga glava počinje sa citatom, to je antička... To je Sapfa. Sapfa, pesnikinja o kojoj i znamo i ne znamo. Prvo je su ovo autentični njeni stihovi. Da, to su, mislim da piše na kraju knjige, to sam koristio prevod Zagorke Koračević, koju inače lično ne poznajem, ali sam vidio da je odlično prevela Sapfine stihove. I onda sam sada tu polupismenu curu doveo na neki način u vezu sa jednom čuvenom pesnikinjom. Da vidimo da li odnos postoji međusobni između ovih stihova i ovog života. Da li se to može dovesti u neku vezu. Koliko mi se čini da sam stavljao tamo gde to treba. A naročito sada kad pitam
žene, pesnikinje, koliko je to leglo i tu ni, imam nekakve potvrde da ovaj i taj najobičniji život jedne sirotice iz današnjeg vremena može da dođe u vezu sa tim stihovima, što je zapravo samo za te stihove kompliment njihove vrednosti, njihovog trajanja. Ništa ne bi falilo pesnicima danas da pišu tako kao što piše Sapfa, jer ona je, kao što vidimo, napravila stihove koji nisu vezani samo za njenu sadašnjost, zato su vezani i za nas. Da, a na kraju treba reći, se zove to poglavlje, ukratko, kako si pisao, ti na ovaj goriš da si... Treba reći, to je samo kao jedna odjava. Odjava, da. On nije dio romana, nego moj pozdrav. Ali spominješ refrene i Ane Bekute i Šemse Suljaković. Pa pominju se te dve pesme u romanu, pa zašto i njih da ne pomenem? Ja nisam ovaj... Pa jedno je, negde ima Ana Bekute nešto, da li se pominje neka pesma, da li u Striptizu, a otac junakinje često peva neku pesmu od Šemse Suljaković. A to je pesme Šemse Suljaković? Srce mi je mramor kamen, pošto je čovjek radi u kamenolomu, ostao je bez ruku i onda sam pomenuo i njih, pa kad pominjem Sapfu, pomenem Janu Bekutu i Šemsu Suljaković. Šemse je legenda ibarskih kafana i dan danas to. Znam od nekih svojih prijatelja. A čitao sam negde o njoj nešto jako teško da se dešava o ovim tabulidima, ko zna koliko je tačno. Ne znam, nisam. Ja sam citirao ta dva, tri stiha koja sam koristio. Fer je da pomenemo čiji su, naravno. Naravno. A i to je malo ovaj... I to je deo naše kulture. Deo naše kulture da se pomene Jana Bekuta. I to vrlo snažno kome ovaj... To je zapravo ti ljudi, likovi žive sa tim pesmama i to pripada njima. To je njihovo, da. Velika literatura. Evo, šta sam još teo da kažem, vrlo zanimljiva knjiga, ćeš još nešto ti da dodaš u vezi sa njom, pa da kažemo i dalje nešto. Meni se sviđa glava 24.1, gde profesor sam sebi piše, pa... Sam sebi piše pismo. Da, pismo, pa kaže, tužan sam zbog sudbine mog naroda, koji je duboko nezainteresovan. Pa onda pročita to je i odgovori. Svakog dana i gledam, bezbrižni su i pevaju. Da, kaže, profesore, nemojte tugovati. Ako je vaš narod nezainteresovan, to znači da je sretan. Svakog dana i gledam, bezbrižni su i pevaju. Nemojte da me provjeravate. Ako uhvatim sebe da znam knjigu na pamet, mislit će ljudi da je pesma. Da. Pa šta znam ja, ja sam ovaj... Živimo u dobu neke pasivnosti, strašne, na sve strane. Jeste to, ali ili se to nama čini. Ne znam šta misle mladi ljudi. Ja u zadnje vreme dosta se srećem sa mladim ljudima, pošto držim neki kurs kreativnog pisanja, pa sa nekim mladim piscima. U narednom Sentu bit će dosta njihovih stihova. Nadam se da će vam se svideti. Jeste neka pasivnost ljudi koji su lično pasivni. Ali možda i ta sad mlađa generacija koja dolazi, koja tek upoznaje tu literaturu, možda nije spremna da svet doživljava kao sad gomilu nekih utvrđenih vrednosti, nego će oni sad se truditi da nešto prevrednuju na neki način. Moj prilog tom prevrednovanju istorije koje tek treba da usledi jeste ta knjiga, jer sam je pisao dosta iskreno, istinito da kažem. Nisam nešto mnogo odoteravao, ni ljudi kažu da je crna, ljudi kažu da je knjiga crna. Uglavnom su pohvale i ljudi se slažu sa tim što tu piše. Mada sam čuo i dva mišljenja, evo sad ću da kažem nešto što su mi ljudi rekli da je nešto s kojim se sviđa. Jedan čovjek mi kaže da svijet nije tako strašan kakvim sam ga ja opisao. Jedan moj prijatelj kaže, nije ono onako kako ti govoriš. On misli ipak da je svijet bolji, da nije tako to crno, da nije to tako tužno, da nije to tako surovo. A drugi mi kaže da se on jednostavno uplašio te priče, da je to preterano, da je to tamno, da on misli da je umetnička poza to opisivanja. Ja kažem, nisam ja kriv što je to tako, ja sam to tako vidio. Joyce, kada su mu odbijali Dublince da štampaju, on kaže, nisam ja kriv što se vonj smeća i korova osjeća na stranicama mojih priča. Jer on priča ono što vidi. Zapravo da, nije to izmišljotina, nego je to viđenje, jedna vrsta ogledala društvenoga. Tako da, sada kada se sve to sublimira, kada sve to sleže, kada ostaje ta knjiga sad bez mene, to jest da ja ne mogu sada da je branim i da je zastupam kad dođe u nečije ruke, moja glavno, pisci su dosta bojažljivi.
Ja u vezi sa tom knjigom nisam. Ne znam zašto. Možda zato što sam joj dao sve što sam mogao i zato što je naišla na dosta dobre kritike. Međutim, dobre knjige vrlo često imaju i neprijatelje, obično se jave i nekakve spletke i ne znam šta, tako da može i toga da bude ili je možda toga i bilo i šta znam ja, ali sam spreman apsolutno na sve. Znači, to je kao kao neki trener kada izvede dobru ekipu na teren. Aha. Pa je spreman i na pobjede i na poraze, ali zna da će da se bore. I tako da ako knjiga bude imala neprijatelja, ako bude se šta god da bude, neka uzmu, što kažu, alat, motiku, krampu, neka pokušaju da je prekopaju, ali nadam se da neće biti tako snažni koji će moći da je... Da kažemo još neke druge stvari o tvojoj karijeri. Spomenuli smo već novinarstvo. Pa časopis sam spomenuo, Sent, naravno, poznato je da ja to uređujem. Već sada, nadam se ove nedelje da će izaći iz štampe trobroj 44, 45, 46, 60 autora. Uglavnom imamo po 60 autora. Sada to malo ređe izlazi, da ne pričam sad o tim financijama i to da se ne žalim na tu komisiju Ministarstva kulture. Dosta su se drugi žalili, ali nadam se da će doći bolja vremena za te časopise u Srbiji. Ali uglavnom, ako ništa, ako ne bude mogli časopisi da opstanu u papirnom obliku, možda će opstati u elektronskom. Postoji kod nas u Novom Pazaru jedan elektronski također časopis Ekerman koji je dosta čitan na području celog Balkana. Imamo dosta autora iz Hrvatske, iz Bosne, Makedonije, Crne Gore, Slovenije, šta znam ja. Na svaka dva mjeseca ima po 25 autora u pojednom broju. On ima ISSN registraciju kod Narodne biblioteke Srbije. Tako da se i to dosta pratimo. Dosta čitati, samo da pratimo sada tu statistike, jer sajtovi omogućavaju da vidimo koliko ljudi dolazi, odakle su ti čitaoci. Pa ima dosta iz te dijaspore, šta znam ja, iz Evrope, iz Amerike, iz Australije, ljudi koji to čitaju. To je sada jeftino plasirati. Tako da je književnost dobila tim internetom, jeste izgubila možda prodaja knjiga, ali je plasiranje literature same postalo kudikamo jeftinije nego kad je u pitanju papir. Tako da tu idemo na dva koloseka. Jedno je papirni časopis, drugo je elektronski. Ovaj papirni je malo kobajagi ugledniji, a ovaj elektronski je više se vidi. Nama se više isplati tako što ima više čitalaca. I do sad bi me ljudi nešto molili za nekog druga da urgiraju. Kaže, daj objavi mu nešto u Sentu priču ili pesmu ili neki intervju i nešto. A sada je to počelo da neko urgira za elektronski časopis. Kaže, ajde, izašla mu je dobra knjiga, objavi neki intervju. I tu ja vidim kako raste uticaj elektronskih časopisa ili glasila, široko rečeno, u odnosu na ove papirne. Jer zapravo ta masa ljudi koja to vidi, oni to preko društvenih mreža, posle grana se to pa se gleda, ta masa čini da ljudi hoće nešto da kažu pred većim auditorijom. Naravno, ta čitanost nije kao, ne znam, sajtovi koji donose modu ili sport ili nešto. Ali imali smo rekord 1. maja kada smo objavili broj 9, Ekermana, da je bilo tog dana 1200 različitih čitalaca koji su u proseku otvorili 6 stranica. Obično jedan čitalac koji dođe, on otvori 6-7 priloga, vidi pa se možda nekog drugog dana vrati, pa opet nešto čita. Nekog zanima proza, nekog zanima poezija, nekog fotografija, nekog intervju. I šta znam ja, i to je veliki broj kada je u pitanju književnost. Da 1200 različitih ljudi dođe tog dana na sajt da nešto vidi. Koliko se zadrže, koliko ih to zanima, šta, kako, tu je ponuda. Sada mi ne tvrdimo da je to sve vrhunska književnost što se tu objavljuje, ali to je sve traganje. Svi mi tragamo za pesmom, za pričom, sve to. A kakvi su tvoji utisci ili iskustva sa pisanjem na internetu? To je ta jedna mogućnost direktne komunikacije sa publikom koja odmah možda ti odgovori, koja možda pronađe grešku, može da da neko mišljenje koje tebe pogodi. Ima neka stranica na Facebooku gde su neke moje slike. Aha. Ali ja nemam lični taj profil da se dopisujem sa ljudima i to. Ali mogu tamo da mi pišu, tamo dobiju e-mail, pa ako će napišu mi neko pismo. Meni se uglavnom javljaju pisci oko objavljivanja i to. Ja jesam objavljivao nešto na internetu, tako neku priču, neku pesmu, to šta znam ja, pa dobro, neke reakcije neko čuje za vas tamo, negde to dođe, nešto šta znam ja. Ima tih dobrih sad i blogova koji su, sad i kod nas smo pokrenuli neki blog Libela, koji isto tako nešto za poeziju i to se isto čita, vidimo, iz celog sveta. Moje iskustva su da treba koristiti sve. Znači, na drvo.
staviti pesmu na banderu ovde gde ljudi ispred Beograđanke čekaju, ima smisla. Ako je dobra, ako će to neko da vidi. I nikad se ne zna do koga će to sve da dođe. Primjer, stariji pisci, ja sam upoznao većinu ovih klasika koji su živeli do skoro ili su još živi, oni bi se iznadili kad im ja kažem čitao sam tvoju knjigu kada sam bio u srednjoj školi, ne znam, pa zar to ima tamo ili ne znam šta. Ili, tako, na primjer, imao sam priliku da upoznam Stevana Rajičkovića, Miodraga Pavlovića, Ljubomira Simovića, Muharema Pervića, ne znam, tako te starije pisce, koji su se iznenadili da sam ja čitao mnoge njihove knjige ili da znam neku misao ili neki stih, tako da. To je isto sa internetom. Znači, vi sada stavite negde neki stih, ako će da dođe čitalac, neki čovjek koji zna naš jezik u Kanadi ili ne znam šta, zašto da ne? Zašto da ne? Mislim da to treba koristiti. Zapravo, književnost je povinovala sebi, nekad je bila ona na glini, ono to zna, pa posle na papiru, pa je čovjek jedan čitavog života prepisivao jednu knjigu, ne znam, 30 godina. Ona je sad pojeftinila taj plasman. I ovo je neko razmeđe, ovo je neka nova era. I ja sam želeo s tim Ekermanom da napravimo taj časopis elektronski i da uhvatimo deo tradicije. Jer što se ranije počne, to će sutra biti veća tradicija. To je kao da osnivate štampariju posle Gutenberga. Pa kažemo, nije sad prva, ali tu je negde pri vrhu, pa štampaćemo nešto i mi kao... Pionirskih vremena. Jeste, tako ti blogovi, jedino što tamo ima svega. I za mlade ljude koji ne znaju literaturu, koji je istražuju, je opasno. Jer oni vide i dobre pisce, i diletante, i skribomane, i čudake, i šta znam ja. E tu je sada uloga tih urednika. Da, nema. Kao, na primjer, što je sad dobra izdavačka kuća, na primjer, Agora, ima Šaponju. I on tamo se bori da ima vrhunsku literaturu. E sad je, bilo bi dobro da svi ti blogovi, sajtovi, elektronski časopisi, da imaju takve urednike, ne kažem samo za Srbiju, nego uopšte za svijet, da onda taj urednik, da njegova odgovornost bude garancija nekog kvaliteta. Jer vrlo često vi tamo imate ljudi, diletanti, objavi tamo, ne znam, Pessoa, pa se objavi ovaj, ne znam, Česlav Miloš, i tamo neki njegov drug sa kojim on i u kafani se druži i ljudi sad mogu na prvi pogled da steknu utisak da je to nešto slično. Čak utica izdavača razno razine, on štampa svetsku antologiju i ne znam, objavi sebe pored tamo stotinu nekih klasika i onda onaj koji naletava tu, neiskusan čovjek vrlo često može, gde nema dobrog urednika, neiskusan čitalac može da strada, da se povede za nečim misleći da je to neki... Jer internet je dosta varljiv, jer tu ima mnogo ljudi, kao na pijaci. Ima mnogo robe, a nisu sve jabuke za jelo. Kad bi se u blogovima afirmisali i neki slavni kritičari, tako da kažemo, na čija mišljenja opet možemo da se oslonimo. Mada ovi veliki kritičari iz pisanih medija idu tamo, znam da Vlajčić puno piše. Svi oni moraju da idu tamo gde će neko da ih čita. Pa da. To je to. Svi oni moraju da idu tamo pred publiku, da izađu pred publiku, da se jave, da nešto govore. I vidite koliko je sad ta ogromna navalica knjiga. Mnogo se piše, tako da mnogo tog diletantizma imam. Uvijek sad je dostupna štamparija, plate ljudi, objave knjigu, tako da. To će više da važi dobar urednik i dobar kritičar koji će da sortira, koji će da kaže, to je jedno od osnovnih pitanja čovečanstva, estetsko pitanje, šta jeste umetnost, šta nije umetnost. To je važna stvar. Znači, dovoljno je da kritičar kaže ovo jeste, ovo nije. Tu da se razluči urednik koji će da kaže ovo može, ovo ne može. Mi smo sada došli u situaciju da dobri časopisi, evo u našoj zemlji, dobri časopisi, ima ih 5, 6, 7, jako dobri, da ih sad ne nabrajam, znamo ih sve. Lakše je objaviti knjigu nego pesmu u dobrom časopisu. Jer on odnese 100 evra, 200 u štampariju, 200 primeraka tamo da, a meni da da 200 evra i 200.000 evra je nešto da mu objavim pesmu. Jer ona mu ne valja. I 200.000 evra da mi da za neki diletantizam, ja neću da objavim. Znači, njemu je sad, amateru je lakše da objavi knjigu nego jednu pesmu. Dok god budemo držali tu branu, bit će nešto od te kulture. Kad pukne ta brana... Bežite. I ovo ste, jednu zanimljivu stvar si spomenuo, da od dva časopisa, jedan koji je pisan, mora da ima ovo, kako se kaže, katalogizacija Narodne biblioteke Srbije, a ovaj drugi koji je samo na internetu, on ne mora. Ne, ali da, može i on da ima. Ali da li ga čuva biblioteka? Mi imamo, pa čuva ga, dobro, vredno oni rade u Narodnoj biblioteci Srbije. Mislim da treba da imaju ti elektronski časopisi tu bibliografiju zbog bibliografije samih autora.
da se zna kada su nešto objavili. A sada je to trik dobrog časopisa. Što više objavljuje dobrih autora, on sam se posle pominje u njihovoj bibliografiji. Tako on čuva uspomenu na sebe. Sutra za 100 godina, da li će to postojati ili neće, daj Bože da to i tad neko bude ganjao, ali ovaj, ako se veže za dobre autore, onda ga oni koji njih istražuju nalaze. Pa se onda vraćaju tom časopisu. Kaže, ako je bio ovaj dobar, pa vjerojatno je bio još neko dobar. I onda to tako se vraća taj krug interesovanja za časopis. Tako da dobar časopis, on ne samo da znači danas, nego će onda znači i za 100 godina, jer će neko vidjeti šta je to bilo, ko je tu objavljivao, pa će vidjeti koga nema, a koga se književno seća. Vidjet će to sito vremena koje je mnogo oštro i neumoljivo, da tako kažem. Da, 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 da. Ne znam koliko savremene biblioteke i naša imaju posebno delenje za internet ili... Nešto imaju, čim su nam dali registraciju ISSN, ima neki broj i oni povremeno dođu i zapamte to, usisaju taj sajt, zapamte šta ima i to kriju, negde čuvaju, šta znam ja. Divno. To je sad jeftino, ne mora da im se šalje, jer ja vrlo često kasnim s ovim štampanim brojem, ne šaljemo neobavezne primjerke, pa to treba da šaljem, a ovo ne moram da im šaljem, oni će to sami da uzmu. Dobro je to zamišljeno da se čuva to neko svetsko, univerzalno znanje, podaci, časopisi, umetnost uopšte. Ne znam kako rade, ali znam da dobro rade. Eto, da tako sad demagoški kažem. Enese, mnogo hvala na ovom gostovanju, hvala i na divnom romanu. Hvala na pozivu. Ako dugo gledaš u ponor, naš gost je bio Enes Halilović. Od sveg srca preporučujemo ovu knjigu, veoma zanimljivu i veoma vrednu. Dolaze ovi letni dugi dani, pa možete i ovo uvrstiti kad krenete na odmora, možda se čitate kod kuće, naravno, uz obaveze ove. Hvala svima, eto toliko u ovom izdanju emisije Nivo 23. Hvala i pozdrav. Hvala. So susceptible. We know we are always been living in sin. It's not right.